Ne pitaj zašto godine dolaze u jednom danu. Za karijeru koja traje 50 godina, milionske tiraže na prostoru čitave bivše Jugoslavije i brojna priznanja i nagrade Mikija Evremovića zaslužni su hitovi Pijem, Grkinja, Ako jednom vidiš Mariju, S kim si sada kad je tužno vreme, Kad bih znao da je sama. Sve te i mnoge druge pesme publika će moći da čuje 10. novembra na koncertu u Domu sindikata kada će legendarni pevač proslaviti jubilej. Kao najavu koncerta, Miki Evremović pre nekoliko dana u Beogradskom domu sindikata predstavio monografiju 50 godina sa vama. To je jedan mukotrpan posao bio, teško je predočiti tolike godine u knjigu, u tih nekih 50-60 listova, međutim mislim da smo uspeli, da je praktično da napisana jedna lepa priča koja ima početak, sredinu i kraj. Kad bih znao da je sama, ne bih čekao ni tren, jer jako nisam krajnje, ja sam nje. Otkrio nam je šta je to što je u legendi pop muzike izazvalo najveću emociju dok je pisao ovu monografiju. Možda prvo napisana pesma koja je odvaljena od srca zbog nesrećne ljubavi, kao što su svaka, uglavnom svaka prva ljubav nesrećna, pa je to recimo zabeleženo pesmom. Možda prva ploča koja se zvala Mama, mislim, najznačajnija pesma, ona mi je nekako i trasirala i opredelila put da budem pevač sentimenta. Pokušao sam je da budem i ovako, da pevam neke pesmice, ali nije išlo. Meni je u prirodi da budem sentimentalan i da mi u glasu tako. I ako jednom vidiš Mariju, Mikijeva lična karta je pesma Ako vidiš Mariju, koju potpisuje Boris Bizetić. Pošto je pesma stara već 42 godine i Marija je imala 20, znači Marija je baka. Ima svoje unuke, iskreno se nadam da će unuci da dođe na koncert. Pevač je ponosan na to što za ovih dugih 50 godina koliko se bavi muzikom nikada nije zalutao u neki drugi pravac. Ja sam očigledno dosta na svom stilu i nisam se nikada prilagođavao. Bilo je i u toku tih 50 godina razno raznih novih strujanja. Praktično najvažnije od svega slušati svoje srce. Mislim da ono ne može pogrešiti. Noć je u solunu, osjećam dah proleća. Pevač više i ne broji svoje koncerte, jer kako kaže, bilo ih je preko 5000. A po čemu će predstojeći koncert biti drugačiji od drugih? Fin je jedan presek, završeno je sve to, samo su pitanje još par proba i bit će lepih gostiju, neću da otkrivam sada, jedino što sam otkrio, to će biti kao i uvek moja čerka Jelena, ona i ja ćemo nešto otpevati i ostali gosti neka budu tajna. Saznali smo da je pevač svom bratu pred koncert dao jedno obećanje, koje će verovatno prekršiti. Iskreno se nadam da neću ispuniti obećanje dato svom bratu i da pevam 2 sata 00 minuta, nego će biti produžetak, a to ne znam da kažem njemu, jer će odmah sada se naljuti. Emocija je nešto što nesebično daje svojim pesmama. Sam sa čašom i tugom. Kada budem osjetio da ne mogu više da dam srce pesmi, ili ako budem toliko istrošio da ga više nema, onda ću imati snage da kažem dosta. Ovako da god mislim da mogu još nešto da kažem iskreno, da poklonim svoje emocije, da ih podarim i da podelim zajedno sa publikom, ja ću pevati, pa ko bude mogo da mi sluša, neka mi sluša. Za kraj, legendi pop muzike želimo da još jedan koncert u nizu protekne u skladu sa veličinom događaja i da sledeće druženje zakažemo na novom jubileju, kada će proslaviti 60 godina svoje karijere. Pijem jer imam mnogo stvari koje ja samo pijan mogu da prebolim.